Darko, dobar dan. Dobar dan i vama. Malo pre sam rekao, pre nego da krenemo, da je ovo presedan. Obično pred utakmicu idem na trening, pa tamo snimim trenere. Ovoga puta iz zdravstvenih razloga ne mogu mnogo da šetam. Tako da, evo, našao sam te u kolima i prava je prilika da najavimo tvoj debi sutra, povratak Čampe i, ja bih rekao, drugačiju ekipu Pirota. Tako je, sutra u 17 časova igramo protiv ekipe Vlasotinca i ja iskreno vam kažem, željno iščekujem to prvo kolo i da vidim jednostavno ekipa za ovih nekih meseci po dva, koliko je sa mnom radila, kakav će generalno, razumeš, kako će partiju pružiti. S tim što mogu da kažem, nećemo biti kompletni. Nažalost, Anja neće moći srednji bek da igra i imamo mali problem sa Čampom. Pre dva treninga je malo nategla zadnju ložu i sad malte ne mogu da kažem da zadnjih nekoliko treninga nije trenirala, ali pošto nju znam, sigurno će i ona debitovati kao ja u subotu. Vlasotince u ranijim sezonama bilo iznenađujuće dobro, čak su, koliko sam mogao da razumem, i ulagali u rukomet. Koliko znate o protivniku? Znate kako, generalno gledao sam utakmicu, ne samo ja, nego sam i utakmicu prosledio i igračicama, da i one same analiziraju, naravno ja ću i večeras da na treningu da im kažem neke detalje gde će obratiti pažnju. Iskreno, ekipa Vlasotinca od prošle godine i ekipa ove sezone je dosta oslabljena i mislim da nemaju neke velike ambicije za ulazak u viši rang kao unazad godina. Mogu da kažem da su one prošle kolo igrali kući protiv Žitorađa, gde ih je Žitorađe pobedilo. Odnosno dobio informaciju posle utakmice od trenera Vlade. Oni su imali 8 igračica, 9, znači nisu čak mogli da skupe, da kažem, punu postavu sa 16 igračica, ali to nas ne treba da toliko da interesuje. Mene će najviše interesovati naša igra, jer ja, moj moto je, ja se ni jednog protivnika ne plašim koliko se plašim svoje ekipe. Kako će da otvori, jer iskreno, teško igrati, jer znam kao igrač protiv ekipa koja je dosta slabija i koja tehnički nije potkovana dobro, koja nema tečnost u igri, nego koja jednostavno muči i siluje igru, protiv takvih ekipa je najteže igrati i pružiti onakvu partiju kakvu generalno ja očekujem od moje ekipe. Vlasotinci ima svoj problem, ajde mi da gledamo nas, da li je ekipa porasla, da tako kažem, da li su devojčice sigurnije, ide li lopta brže, neki elementi da li su popravljeni? Generalno, od prvog treninga kad sam došao do dan danas, verujte, ja sam sigurno za jedno 20-30%, znači, podigao za ovi, kažem, ovo je kratko vreme opet, ali nisam ni jamač i oničar da mogu preko noći čarobnim štapićem, razumeš, da će da udarim i da to sve krene kako treba. Opet nam treba vreme, ali milion puta ću da ponovim to, uz starije igračice koje stvarno dosta vuku, vidi se veliki pomak ove druge dece koji su mlađe. Naravno, i gledat ćemo i dalje, znači da što više treninga imamo kroz taj taktički neki deo, tehnički deo, gde će da ispravljaju neke stvari koje su, mogu da kažem, čak i usađene. Ali morat ćemo to da promenimo i ima pomaka, mogu da priznam, pogotovo kod Cece, kod Andrijane, kod Anje, gde su dosta startnije, bolje, imali su jednobrazan šut visoko, sad su već počeli, razumeš, polako da šaraju golmana, da gledaju. Ima pomaka, ali ja kažem, kroz prvenstvo, kroz godinu dve, tek ja mislim da će sledeća godina biti stvarno ono za ovu ekipu kako treba. Čekamo. Naravno, samo da vam kažem još nešto. Priključio sam
dve igračice koji su čak sedmi, osmi razred i koji će biti u ekipi uvek. Jer su se, znači, to je nešto što me raduje, što smo pričali, ono, želimo da vratimo mladost, želimo da vratimo taj neki rukomet i moramo da imamo i treću ekipu. Znači, mi imamo dve ekipe, znači, morat ćemo da napravimo još jednu ekipu, da je Ž14, znači, to sam rekao i upravi, mi smo prijavili neku ligu za mlađe kategorije, ali Ž14, mislim da ćemo imati dosta dobru ekipu. Kako pivot? Znači, to je... Kako pivot ovo o kojoj smo razgovarali, ova snažna? Generalno, nije imala veliku minutažu. Nije se radilo, ona ima problem, jer je trenirala kuglenje. Ima problem dosta sa izbačajem lopte. Ja sam je dao mimo mog treninga šta da radi individualno sama, da što pre prebrodi tu barijeru, jer je dosta krupna. Ona dva igrača u obrani može da čuva. Motorički je opet se popravila, dosta dobro rade na trenizima, to moram da priznam i da stavim ruku na srce, stvarno se zalažu i stvarno rade. Ali treba i mimo treninga same da rade individualno. Ja sam im rekao, ja im stojim na raspolaganju, znači ja ću da im dam i plan i program i mimo treninga, kad nemaju trening, šta da rade, kako da rade. Znači, transparentan sam i hoću da radim sa njima stvarno, kad sam već tu, da se posvetimo i da napravimo čudo od čuda, da kažem, ajde. Ajde, sve to ćemo da vidimo sutra. Darko, srećno. Vidimo se. Hvala vam najlepše. Pozdrav. Vidimo se, prijatno.